Aber Ballon 13, es ist weiter. Gužva je bila velika i kada sam prošao sve kontrole, pratio sam znakove zeleno S, što znači S-Bahn, jer sam trebao da uđem u S-Bahn 1. Naravno, ja sam propustio onaj koji sam trebao da uđem u 15.31, tako da sam morao da sačekam sledeći, s kojim sam otišao do minhenske glavne stanice ili Minhen Hauptbahnhof. Na Hauptbahnhofu sam se javio na šalter Deutsche Bahna i oni su mi samo štampali sledeću kartu, da sledeći voz koji išao u 5. I na kom će biti poslednju peronu, gde sam i otišao i ubrzo sam se našao u vozu za Garmisch-Partenkirchen. Pravac koji se voz kreće je prema Mittenwald. To se tiče kupovine karata za voz, ja uglavnom koristim ovu Omio, jer mi ono objedinjuje ta aplikacija sve voze u Evropi i onda ne mora da razmišljam glavu da instaliram stalno aplikaciju za lokalni voz, recimo Deutsche Bahn aplikaciju, pa aplikaciju za francuski voz, pa aplikaciju italijanski voz, znači ovde mi sve. Ovde mi je sve. Pošto sam sleteo mnogo ranije, ja sam bio ubeđen da ću stići na ovaj u 3.31 i dok sam sedeo još na gejtu, ja sam kupio kartu. Čak sam i rezervisao sedište, mada kad sam ušao u ovo, shvatio sam da nema nikakve veze s vezom, jer svako sedi kako gde stigne. Ja sam eto rezervisao otvoreni salon sa stolom. A za povratak, to sam znao kad treba da se vratim, da budem recimo, treba budem 2 sata i ovaj da bude malo ranije, tako da za onaj popodnevni leto kanzi za Beograd sam izabrao voz u 11.07. E sad, ja ovde plaćam 1 euro zato što imam voucher za ovu aplikaciju. Ako hoće 10 evra popust, ja ću staviti dole link za tih 10 evra popusta, pa ko hoće neće iskoristiti slobodno. Čak šta više, samo napred. Karte sam takođe downloadao na telefon, ima gore dugme download, to se klikne. Da ih ima, onda na telefon snimi kao sliku. Jer može se desiti da u trenutku kad naiđe kondukter, nemam domet. Zvuk šprice je nešto što se mora videti i osetiti. Bavio se zimskim sportom ili ne, to je jednostavno podmoranje. Prate se samo znakovi sa glavne željezničke stanice i kroz prolaz levo prema ome gde piše zvuk šprice. Gužva se polako formirala. Ovo su vremena vozova za cug šprice, posljednji ide u 14.15. Uđe se u ovaj voz i sam uspon je doživljaj sam po sebi. Na stanici Grainau se preseta u ozbiljniji voz koji vozi dalje malo bržom brzinom. Po izlazu iz voza, šok od pogleda na Alpe. I od kad noći i vetra, naravno. We'll be right back.
sam odlučio da se vratim, a ovo zadovoljstvo me koštalo 52 evra. I zašto sam izabrao ovaj Wittelsbacherhof hotel? Zato što je blizu svega. Na primjer, McDonald's je tamo gore pa levo odma, dok kafana Bodrum, u kojoj sam se hranio, je odma tamo dole gde čekaju oni ljudi. Takođe je sve može peške da se obiđe, sve znamenitosti, sve je udaljeno prilike oko 500 metara, pa čak i železnička stanica. Znači sve može apsolutno peške. Kaka je hrana i cene u drugim kafanama, zaista ne znam. Ja sam malo jeo u McDonald'u, a najviše sam jeo u ovoj kafani Bodrum, gde sam naravno mogao da dobijem i najvažnije tursku kafu. Tako je. Kad je došlo vreme za povratak, vratio sam se na železničku stanicu, gde sam trebao da uhvatim voz za Minhen i dalje za aerodrom Minhen. Dan je bio jako lep za putovanje i imao sam vremena da čak i na stanici gledam lepote Bavarske. Po karti kreće sa perona 4, stiže na peron 3, gde treba da presedam u voz na peronu 5, koji će stići na peron 2. Sve je jasno, u 11.57 će biti postavljen na ovom peronu, a u 11.07 će krenuti. Voz je naravno krenuo tačno na vreme, a kroz prozor sam mogao još jednom da gledam lepote Bavarske. Thank you.
za razliku od dolaska, ovde sam presedao na Munchen Passingu. Voz je stigao tačno na vreme. I ja sam imao vremena čak i za cigaru. Kao i na svakom aerodromu, naišao sam na ono što ja zovem mete. Ima skupi šta hoćeš, za pare naravno, s tom razlikom što ovde je to duplo, jer se prvo prolazi bezbedonosna kontrola, pa imaju mete, a onda se prolazi pasažerska kontrola, pa imaju nove mete. Dok sam čekao, naišao sam na ovo. Naravno, morao sam pričati da vidim čemu to služi. To su u stvari neke spavaone. Tu suđe i spava, a plaća se ovako, 30 je evra minimalno, 45 evra je 3 sata, dok recimo 5 sati je 75 evra. Ovoga puta sam birao jednostavniju varijantu, a ne jeftiniju, mada je diskutabilno koja je jeftinija varijanta. Ove cene deluju stvarno jeftino, to je Wizz Air koji leti za Memmingen. Ali, kada dodam kofer od 10 kg koji moram da čekiram, ja nosim kozmetiku po neki parfem, to ne mogu donesem u avion, znači moram da imam taj čekirani kofer i to je pametna odluka. Ali, kada ga dodam ovde, cena se penje na nekih 14.000 dinara, što više ne deluje tako jeftino. I još da uzmem Wizz Priority, košat će mi još više, zato sam odšao na Lufthansa. Et, meni je cena bila 8000 u oba pravca, treba uhvatiti ovaj raniji jutarnji, ja sam taj uhvatio, i platio sam 16000 prema 14000 dinara, delovalo mi da je bolje. Ovde je cena 10000 u drugom pravcu, treba uhvatiti ovaj popodnevni, taj je dobar da se ne ustaje mnogo rano ujutru, ja sam uhvatio ovaj popodnevni za istu cenu. Ali i ova cena nije loša, znači to je nekih 18000 dinara, a vamo je 14.000 dinara, a ovde isto sa čekiranim koferom, taj mali kofer može se čekira, ako želim da ga čekiram, mogu. To sam i uradio. Tako da, šta je jeftinije je diskutabilno. I začkoljica iz Memmingena, nema direktan voz, nekako se mora doći do Bahnhofa, ne daje mi da kupim kartu za voz direktno sa aerodroma, nego me šalje na Bahnhof. Ključ, to je najvažnije, znači je normalan. Ništa neobično, ja mislim da je ovo neki master switch, pošto sve gasi. Počinjemo od klozeta, kao i uvek. Ogledalo je veliko. Ima peškira, e sad peškira imam, ne znam šta ću s njima, znači stalno. Cijelo hotelu se peškire na sve strane, znači nema manjka. Od ovih aksesorija dobio sam jedan šampon i jedan body wash, valjda sapun, to znači tuš sa kadom, sasvim u redu, Deutsche Klozeten kao i svaki. I ovo je za sušenje stvari, znači nešto na skijanju mokro donesete ili recimo kupaće gaće, ja sam recimo slušio ovde i to, kupaće gaće koje se koristio na bazenu u hotelu i osuši se to do jutra bez problema. Bade mantil sam dobio, fen je odličan, fen je odličan, sluši samo tako. Sasvim u redu. Idemo dalje. Znači, to je soba, ja sam se spremio za odlazak kao i uvek. Soba, da vidimo gde je onaj glavni. Aha, ima tamo, ideš, dobro. Ormani, za odela. Televizor nisam ni palio, nikad ne palim kada sam negde. Ima li ima ovde svetla? Ima. Ovo, ne znam čemu služi. Nisam se usudio da proučavam, ko zna nek mi kaže. Tiče pogleda, pogled nije loš,
nije neki naročiti, ali nije ni loš. A da što ovog zaboravim, ovo je recimo novo za mene, ima dve tipke, kontam da je mala za malu nuždu, a velika za veliku nuždu. Evo sad ću pritisnemo ovo uzmano. Ups, ali mogu obrati, dobro, mala, velika, mala.